Guten Tag, meine liebe Hörerinnen und Hörer. Herzlich willkommen zu meinem heutigen video. Zdravo narode, ja sam do vas Krsija i dobrodošli u još jednu video lekciju iz serijala Deutsch und do vas Krsija. Tema ove video lekcije je Freizeit, odnosno hobi. Šta bi bio hobi? To je ona aktivnost, odnosno aktivnosti koje volimo da radimo u slobodno vrijeme. Pa tako, ako volite da vozite bicikl, onda ćete reći Ich fahre gern Fahrrad. Ili samo Ich fahre gern Rad. Struktura rečenice objašnjena u prošloj video lekciji, tako da ako neko slučajno nije pogledao prošlu video lekciju, onda ne bi bilo zgoreg da to učini. Ako volite da igrate fudbal, onda ćete reći Ich spiele gern Fußball. A ako volite da plivate, reći ćete Ich schwimme gern. A ako ste hrabri pa volite da ronite, onda možete reći Ich tauche gern. Onaj ko voli rano da ustane pa da malo trči, on može da kaže Ich jogge gern. A kako je jogging engleska riječ, neko će reći Ich renne gern ili Ich laufe gern. Ali nemojte zaboraviti da glagol laufen može značiti i hodati, a ne samo trčati. Ko voli da svira, on može da kaže Ich spiele gern Gitarre. Ako je to gitara, ili recimo Ich spiele gern Geige. Und so weiter. Onaj ko rado čita, on kaže Ich lese gern. A ako ste društveni tip pa volite zabave, provod, reći ćete Ich treffe gern Freunde. Dakle, rado se sastajem sa prijateljima. Izlazim rado, jel? Ko voli muziku, kaže Ich höre gern Musik. Rado slušam muziku. A onaj ko je vrijedan i ko voli da sprema po kući, on kaže Ich putze gern. Tako. Ko voli da kuva jela, on kaže Ich koche gern. Ako voli da ide u kino, odnosno u bioskop, on će reći Ich gehe gern ins Kino. A ako volite da idete u sale za vježbanje, teretane, onda kažete Ich gehe gern ins Fitnessstudio. A ako samo volite da šeljate, onda ćete reći Ich gehe gern spazieren. Umjetnička duša voli da slika, pa će reći Ich male gern. Kako se ono kaže? Slikar, odnosno likovni umjetnik. Ko voli da igra igrice, kompjuterske video igrice, reći će Ich spiele gern Computerspiele. Ili samo Ich spiele gern Computer. A mlađa generacija koristi izraz Ich zocke gern. Dakle, kad čujete tinejdžera da kaže Ich zocke gern, znači voli da igra kompjuterske igrice, u posljednje vrijeme ove mrežne društvene igrice, tako. Sve ovo može biti odgovor na pitanje Was magst du gern in deiner Freizeit? Šta radiš rado u tvoje slobodno doba? Kad bi baš prevodili bukvalno, šta radiš u slobodno vrijeme, jel? Pitanje je dato u neformalnom obliku, jer ovo je više tema za prijatelje, mada recimo ako ste na ispitu, pitanje možete dobiti u formalnom obliku, pa tako je vaš zadatak da ovo isto pitanje prebacite u formalni oblik. A ako želite da vaš odgovor zvuči malo ljepše i ozbiljnije, onda recimo možete reći In meiner Freizeit spiele ich gern Gitarre. Ili bilo koji drugi instrument. U moje slobodno vrijeme rado sviram gitaru. Ili Ich höre gern Musik.
in meiner Freizeit. Rado slušam muziku u moje slobodno vrijeme. Ili ovakav odgovor. Meistens spiele ich Karten mit meinem Opa. Uglavnom igram karte sa mojim djedom. Ab und zu sehe ich Filme. Ab und zu znači s vremena na vrijeme, pa bi bilo s vremena na vrijeme pogledam koji film je. Ili wenn ich Freizeit habe, arbeite ich gern im Garten. Kad imam slobodno vrijeme, onda rado radim u bašti. Ili wenn ich Freizeit habe, surfe ich gern im Internet. Jeli, kad imam slobodno vrijeme, volim da surfujem internetom. Uglavnom ono što danas voli mnogi ljudi da rade. Evo jednog lijepog pitanja gdje koristimo jednu izuzetno lijepu i zanimljivu riječ. Was ist deine Lieblingsfreizeitaktivität? Dakle, koja je tvoja najdraža aktivnost u slobodno vrijeme? Kako bi sad preveli ovu riječ? Namjerno sam je napisao krupnim fontom da se bolje vidi. Dakle, i ovo može biti jedno pitanje koje mogu postaviti, samo što će ga postaviti u formalnom obliku. Dakle, i ovo bih vas zamolio, ako imate volje, da prebacite u formalni oblik. Dakle, koja vam je najdraža aktivnost koju radite u slobodno vrijeme? Pa možete reći Am liebsten verbringe ich Zeit mit meiner Familie. Najviše volim da provodim vrijeme sa mojom porodicom. Također pitanje može biti Was ist dein Hobby? Šta je tvoj hobi? Dakle, i ovo pitanje je dato u neformalnom obliku, pa želio bih da vidim kako izgleda u formalnom obliku. A može pitanje da glasi ovako. Was sind deine Hobbys? Šta su tvoji hobiji, jel? Dakle, imenica das Hobby, imenica srednjeg roda, množina die Hobbys. Dakle, imenica hobby je imenica srednjeg roda, a koje je roda imenica Freizeit. Pa recimo, ako je samo jedan hobi, onda možete reći Mein Hobby ist Kochen. Ili bilo šta od ovoga što smo vidjeli u ovoj video lekciji. A ako imate više hobija, onda ćete reći Meine Hobbys sind Lesen und Musik hören. Moji hobiji su čitanje i slušanje muzike. I još jedan put vam napominjem, trudite se uvijek da u odgovoru imate glagol koji ste dobili u pitanju, pogotovo ako su u pitanju pomoćni glagoli. Dakle, u ovim upitnim rečenicama koristi se pomoćni glagol sein, pa zato nije zgoreg da se taj isti glagol nađe i u odgovoru. To vam je ona fora kad rockeri s Moravu pjevaju Krkanzi kikiriki every night. Onda u tom slučaju odgovor mora biti Yes, I krk. Dobro, narode, šalu na stranu, bilo bi ovo sve što se tiče ove video lekcije. Do nekog novog slušanja. Auf Wiedersehen.